Koliko ti imamo? Pa ne, da mi ne mogu. A ko se trajimo, to nije da bi bilo toliko. Da će ga i oni vrede mi da se to ja ću zubiti. Idi si doma, pa će se jedi. Znači ću. Mogu da se jedi. To smo završili. Ne. Thank you.